I u današnjoj emisiji Novi snovi govorimo o dečijoj kreativnosti i njihovom potencijalu. Povod za ovaj razgovor danas jesu izložbe u Dečijem kulturnom centru Beograd povodom obeležavanja Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom. Zato su danas moje sagovornice Nadica Blažić, predsednica Udruženja Plava školjka, i Marina Cikoša iz osnovne škole Miodrag Matić. Dobar dan i dobrodošle. Bolje vas našle. Dakle, u Dečijem kulturnom centru obeležava se rad vašeg udruženja upravo povodom ovog Međunarodnog dana. Pa o čemu je tačno reč? Hvala vam, Ivana, na vidljivosti. Plava školjka na Božić puni 12 godina i za 12 godina zaista se iznedrilo puno toga, ali samo predanim i odgovornim radom uz stručnjake koji su u našem timu i sa puno ljubavi, vere i nade, pa i snova, da može da bude bolje u životima dece i mladih sa invaliditetom, jer biseri plave školjke su iz cele Srbije. Mi ne želimo ni jednu prepreku. A najveće prepreke su u glavama onih ljudi koji ne prihvataju različitost. Borimo se da ih rušimo. I zato ste vi okupili samohrane roditelje, tako je. Tako? Sad nećem da kažem ni na žalost ni na sreću, ali statistika pokazuje da najviše nas samohranih majki čija su deca sa invaliditetom, ali mi itekako slavimo porodice gde su oba roditelja ostala uz dete i to je pravi primer i to treba posebno istaći i poštovati jer dete zaslužuje ljubavi jednog i drugog roditelja, ali kada nema onog drugog ima dovoljno ljubavi u roditelju koji je ostao uz svoje dete. Ono što je jako važno, da Plava školjka ne pruža samo podršku deci sa invaliditetom i mladima, nego i roditeljima. Jer ako je roditelj osnažen, onda nema prepreka. Ali ako je roditelj ranjiv i ako ga svakoga dana podseća društvo da je u problemu i da njegovo dete ima puno toga što treba rešiti, onda se roditelj povlači i postaje manje vidljiv do nevidljivog. Mi to ne smemo da dozvolimo. Svako ima pravo na život ko se rodio, a lepotu različitosti treba da istaknemo kao našu prednost, a ne manu. Raditi na potencijalima dece i pronaći u njima talenat, to je nešto što daje veliku snagu da nastavimo dalje. I vi to i činite kroz taj kreativan rad sa decom i sa porodicama. I imali smo nebrojeno puta tako priliku je da vidimo ovde i ovde u Dečijem kulturnom centru gde se sada nalazimo produkte vašeg rada. Pa šta tačno radite? Tako je. Ja prosto ne mogu da dočekam da kažem da je Dečiji kulturni centar zaista nama kao druga kuća. Ovde se zaista radujemo u druženju i pokazivanju onoga što stvaramo. Vi ste nam pravi, iskreni prijatelji koji razumete potrebu dece da dobije aplauz, da dobiju aplauz. Aplauz je čaroban, on je takav lek, on je toliko motivacioni da se pokaže svako dete na način na koji može. Iako pogreši, pa šta, dobit će samo aplauz više, pa bit ćemo samo srećniji. Ali ono što je isto jako važno, kao što vaš kaže Dečiji kulturni centar, cilj Plave školjke je da utkamo kulturu u živote naše dece. Ovo je samo jedan od primera. Naša prva knjiga Azbuka radosti, naša druga knjiga Ljubave Plava školjka i knjiga koju smo predstavili 2. decembra ovde kod vas, a to je Ključevi života od naše Dušice Ivanović. Bukvalno je knjiga još sveža, tek izašla iz štampe. A u stvari, kroz književnost, slikarstvo, vajarstvo, mi samo glumu, muziku, pronalazimo svoj put. Svako treba da ima svoj put u životu. Ponekada će se ti putevi ukrstiti. Evo kao danas što su nam se ukrstili. Često smo na tim našim putevima sami, usamljeni, izolovani. Ali ako se mi ne borimo, ko će se boriti umjesto nas? Sami treba da preuzmemo odgovornost i lekarima da kažemo pa mi smo deo tima i mi treba da budemo pitani i obavešteni i informisani i obučeni kako da pomognemo detetu. Ne možemo mi preko noći da završimo medicinu i da smo tako stručno odgovorni kad emocija čini svoje. Emocija nas i snaži, ali nas čini još više ranjivim. Tako da hvala što nam dajete mogućnost i da kažemo i da budemo vidljivi. Jer na putu odrastanja naše dece treba da bude vas prijatelja koji ćete hteti da pomognete lepim rečima, lepim gestovima, pa možda i nekom novčanom pomoći, pa da zajedno dođemo
do našeg sna, do naše kuće nade u Banji Koviljači. Kada ste spomenuli koliko je važna ta podrška odraslog čoveka, ne samo roditelja koji ima dete sa određenim invaliditetom, već i institucija i pojedinca i društva. Pa da pitam sada Marinu, s obzirom na to da ste vi defektolog i da radite u osnovnoj školi sa decom koji imaju određene probleme i smetnje u razvoju, pa kako vi njima pružate podršku i na koji način, u stvari ono što ja želim u ovoj emisiji da istaknem, kako vi kod njih budite tu kreativnost i potencijale koje svako dete po osobi ima? Da, pa ja bih prvo samo par reči da kažem o školi iz koje dolazim, čisto da bi ljudi znali o čemu se radi. To je škola Miodrag Matić, jedina je u Srbiji koja se bavi obrazovanjem dece sa cerebralnom paralizom i višestrukim smetnjama u razvoju. Znači, vrlo osetljiva populacija. Škola postoji od 72. godine, što znači 50 godina iskustva imamo u radu. Također je važno reći da smo i centar gde dolaze studenti defektološkog fakulteta da uče u praksi kako se radi, a i mi od njih imamo priliku da naučimo sve novitete koje nam stižu iz sveta nauke itd. Međutim, ono što je rekla Dušica, Nadica, izvinite, Nadica, to je upravo suština našeg posla i našeg rada, a to je emocija, to je motivacija i to je poverenje dečije u nas. A kako se to najlakše dobija? Kroz upravo neki stvaralački rad koji smo mi ovim našim konkursom, zbog koga smo i došli ovdje da se pohvalimo, pokušali da pokažemo. To je dakle prvi konkurs? To je prvi konkurs, likovni, pod nazivom Daj mi moć da obasjam noć. On je imao dva cilja. Jedan je upravo da izađemo iz te neke sive zone i da se pokažemo kao stvaraoci, znači da mi nešto prikažemo šta mi i kako radimo, odnosno naša deca. To je jedan cilj, a drugi je cilj da pokažemo koliko je važno u stvari to kreativno izražavanje kod dece, jer se to često zaboravlja roditelji, pa i mi stručnjaci, kad se desi da dete kasni u razvoju za svojim vršnjacima, onda se juri za da što pre nauči da čita, da što pre nauči da piše, da nauči da računa ili već šta, gde kaskamo.
a zaboravlja se da je često, kako kažu, preko preče naokolo bliže i da mnogo više može da se postigne kroz neke aktivnosti koje su na izgled, eto, kao igra, pa, a u stvari to je to zadovoljstvo, taj aplauz i to, ovaj, za što svako biće živi. Samo potvrđivanje, to je ono što je svakom detetu potrebno. A kad imamo poverenje, kad imamo motivaciju, onda nema prepreka, onda nema tog deteta koje neće napredovati. Ovaj, tako da to je suština u stvari... I kakav je odziv bio? Odziv je bio, mi smo jako zadovoljni i upravo nam to govori da smo uspeli bar donekle te ciljeve da postignemo. Odziv je bio veliki, stiglo nam je preko 200 radova iz cele Srbije. To su deca, nismo rekli da su to deca koja nastavu pohađaju po individualnom obrazovnom planu, odnosno takozvanom IOP 2. Ovaj, ona se nalazi u redovnim i u specijalnim školama, u vrtićima, odnosno tim predškolskim razvojnim grupama i srednjim školama. Ovaj, znači, odziv je stvarno bio fantastičan i uopšte interesovanje. To su deca uzrasta od predškolskog do 18. godine, pa ima čak možda i starijih u tim srednjim školama. Mi smo se odlučili da ne pravimo kategorije, nikakve, upravo zbog toga što ste malo prekazali da tu nema kategorija, jer je jednako je značajno nekom detetu da nacrta jednu liniju na papiru, koliko je nekom drugom značajno i njegovom roditelju i nastavniku da, ne znam, napravi neki vrlo onako zahtevan i vredan likovno, da kažemo, rad. Tako da, ko nije pogledao izložbu, ja preporučujem da se pogleda, jako je zanimljiva, jer imamo bukvalno se može videti... To je izložba u galeriji Dečijeg kulturnog centra, tako, u Takovskoj 8. Bukvalno se može videti razvoj dečijeg crteža od šaranja po papiru preko punoglavca do onako vrlo ozbiljnih i zrelih radova. Htela sam da kažem, znači, da nismo pravili kategorije niti po uzrastu, niti smo pravili bilo kakvu selekciju, dopustili smo da svi se pokažu, nikoga nismo vratili, svi crteži će biti, odnosno radovi i slike, biti izloženi na izložbi i jako smo srećni i ponosni zbog toga. Obezbedili smo nagrade za sve učesnike i specijalne, odnosno tri prve nagrade koje je birao žiri. Hoćemo da kažemo ko je onda osvojio. Možemo da kažemo ko je osvojio nagrade, možemo da kažemo i ko je bio u žiriju. Može, naravno. I na to smo ponosni. U žiriju nam je bila koleginica naša, defektolog, Brankica Savin, zatim Uroš Petrović, književnik, svima dobro poznat, i Petar Vujošević iz Sveta likovnih umetnosti, s kojim smo mi takođe sarađivali i ranije. Naša škola, odlazili smo na njihove radionice i on je stari prijatelj naše škole. Oni su nam bili u žiriju i oni su se našli u problemu, pa kako da ocenim? Pa onda smo mi njima rekli, pa dobro, kogod da pobedi, dobro je. Niko se neće naljutiti i svi su opet zadovoljni zato što su učestvovali, a vi izaberite prema vašem utisku. Eto. I sad, eto, da pročitam. Moram da pročitam zato što bojim se da ne pogrešim. Naravno. Prvo mesto po izboru žirija osvojio je dečak koji se zove David Stanojević i on dolazi iz osnovne škole Sava Jovanović Sirogojno. Također, samo ovo moram da kažem, da smo mi nagradili i njegovog nastavnika koji je sa njim radio i on će dobiti specijalnu nagradu također... Prijatelj naše škole, umetnica iz Beograda, Gordana Hajdin, je to obezbedila, je dala svoju sliku kao dar za nastavnika čiji je učenik se pokazao kao najbolji. Znači, to je prva nagrada koja je otišla u Zemun. Zatim, druga nagrada po izboru žirija dobio je dečak Stefan Bošković. On je učenik osnovne škole Ljubomir Aćimović iz Obrenovca. I treću nagradu po izboru žirija je dobila devojčica Radmila Nikolić iz Negotina iz osnovne škole 12. septembar. Imali smo takođe i glasanje publike. To je bilo jako uzbudljivo. Pobednica je devojčica iz Mirjeva, iz redovne škole, koja se zove Despot Stefan Lazarević. Devojčica se zove Maša Mitić. I to je toliko bilo, toliko smo imali, preko 1000 glasova smo dobili. Publika je glasala online? Publika je glasala za omiljeni rad. Mi smo imali galeriju, imamo i sada, možete pogledati i na našem sajtu, galeriju radova i publika je glasala. Tu je bilo navijača, to se menjalo iz sekunde u sekundu, to prvo mesto. I stvarno do zadnjeg trenutka je bilo uzbudljivo.
Iako smo zadovoljni što smo, eto, sasvim se slučajno desilo da imamo nagrađenu devojčicu iz redovne škole, imamo devojčicu iz Negotina, imamo decu iz Obrenovca, jeste. Tako da, eto, to sam htjela da kažem, da je cijela Srbija učestvovala i mi smo zbog toga posebno srećni. Sada pitam Nadicu, koliko je važno razvijati taj takmičarski duh kod dece? Pre svega jako... Iz ličnog iskustva. Da, da. Jako je važno da oni jedni drugima budu oslonac. I da dete koje vidi pomogne onom detetu koje ne vidi ili koje čuje da pomogne onom koje ne čuje, koje je u kolicima da ima pomoć od druga da zajedno stignu do cilja. A nama kao plavoj školjci je beskrajno važno što evo petu godinu za redom imamo podršku Sekretarijata socijalne zaštite grada Beograda i slogan našeg projekta Beograd nije bolnica, Beograd je velika igraonica, je sinonim za sve ono što radimo. Jer znate, naša deca, celo detinjstvo, većina njih provede po bolnicama. To nije mesto u kome će biti puno sreće i radosti. Ali ono što ja stalno istaknem, ako je majka nasmijana, mi ćemo tim ogledalom naučiti i svoje dete da se smeje. Ako je majka srećna, i dete će biti srećno, ali ako je majka uvek uplakana, tužna i velika neizvesnost u životima i deteta i majke, kako onda dete da bude srećno i veselo? Tako da emocija, emocionalna inteligencija je malo zapostavljena, treba na njoj raditi. Ove godine po prvi put imamo projekat koji se zove Za bolji život osi i on sam govori o sebi. Na projektu koji nam pomaže Švajcarska agencija za saradnju i pomoć, naših pet mladih osoba sa invaliditetom je steklo pravo i kroz projekat ima i tu finansijsku nadoknadu, pored naših stručnjaka koji vode već dugo godina plavu školjku. Ali htjela sam da kažem, znate, odrastaju i naša deca,
pre 12 godina su bili mali, sada se bliže 30. godini. Odgovornost je velika na nama. Ne možemo da ih zadržimo u statusu deteta. Moramo da im pružimo i da ih osnažimo, da ih zaposlimo. To je prepoznala i nacionalna služba, pa 2 godine za redom imamo javni rad na kome su 3 mlade devojke, mi smo hteli više, ali propisi su takvi da mogu 3 osobe da budu zaposlene 4 meseca i da imaju po 22.000 dinara nadoknadu. Tu se uči i ekonomiji, kako da se raspolaže novcem i učestvuju u kućnom budžetu. Znači, mi radimo podršku na stvaran život koji bojimo bojama, ali kad nas roditelja ne bude bilo, kuda i kako dalje dete samo da bude ili odrasla osoba, trebamo razmišljati o budućnosti, ne da žalimo i kukamo što neće nas biti, nego da smo ponosni jer ćemo svako naše dete ohrabriti, osnažiti, učiniti samostalnim. Na tom putu se iznedrila ideja Kuća nade u Banji Koviljači, za koju je već samo dobrotom ljudi, bez projekta, bez sigurnosti, ali sa verom u Boga i nas da ćemo uspeti, sakupilo se, kupili smo temelj u glavnoj ulici ulaska u Banju Koviljaču, uradili smo plac, kupili i uradili temelj za Kuću nade, a sada dobrotom ljudi nadamo se da ćemo podići krov, zidove i krov, a u kući naših 25 porodica imaće trajno rešen problem rehabilitacije, gde će pored majke i deteta moći i drugi članovi porodice, ako je dete vezano, ako je majci potrebna pomoć, ako je dete u teškom invalidnom stanju, zašto ne bi tu bio i otac ili brat ili sestra? Ja želim njihovu sreću da činim još većom, a da dam nadu, jer u Kući nade sve će da bude besplatno. I smeštaj, i hrana, i 5 terapija. Ali ne samo to, u Kući nade i u dvorištu, u našem prelepom Letnjikovcu koji ja u svojim snovima i mašti vidim, biće mesta za porodice i samog mesta i okoline koji su isto na tom putu kao i mi, čije su deca sa invaliditetom. Moramo razmišljati i o komšiluku i da smo tamo dobrodošli i da uključimo i druge u to. Iskoristiti sve resurse, Tršić, Gučevo, prelepu reku Drinu, dobrotu ljudi iz mesta i okoline koji nas dobrodošlicom dočekuju, da pokažemo koliko je život lep i dragocen, a ne samo da pričamo o problemima. I znate, jedan bolnički dan za mamu i dete košta 10.000 dinara, a detetu je potrebno nekoliko puta godišnje po 21 dan. To su cifre koje se zaista teško mogu dostići. Ali kada mi budemo u našoj kući rešili problem za 25 porodica, daćemo primjer, neka i druga udruženja slede takav ili neki drugi put i da trajno pomognemo. Da ne lečimo decu samo SMS porukama i našim tužnim životnim pričama. Hajde da imamo osmeh na licu, sreću u srcu i dobrotu koju delimo, jer dobrote je više samo ako je delimo. Baš tako. I samo, da li će te porodice moći da se smenjuju? Da. Na mesečnom nivou neće više biti od 12 do 15 osoba u kući. Ali svakog meseca je druga, da kažem, postava. Jako sam vodila računa da i deca koje su u smeni između sebe imaju dobru interakciju i majke dobro da se slažu. I ono što je jako važno, u fokusu je pre svega mama. Mama će imati svoju terapiju, masaže, terapiju razgovora sa psihologom, sa defektologom, obuku za neki rad koji će nastaviti da radi i kada se vrati u svom malom mestu, velikom ili malom, svejedno, osnažiti ekonomski porodicu, dati razloga i motivaciju da se bore više i naći naše mesto pod suncem u kome ćemo mi obasjati to mesto i kada nas fizički ne bude bilo i gde će deca da budu samostalna. U predivnom parku ćemo imati naš prodajni štand gde ćemo izlagati naše proizvode i tako ekonomski ćemo biti snažniji. Kad kažete naše proizvode, to mi je jako zanimljivo. Mm-hmm. Dakle, to su proizvodi koje rade deca zajedno sa svojim roditeljima. Tako je. U plavoj školjci je isto aktivno uključen i roditelj i dete, naravno, ako roditelj želi da bude i kreativan. Ništa nije pod moranje. Radimo unikatne suvenire, čestitke za svaku priliku, radimo dekupaži. Ono što smo već zaista, mislim, mali umetnici, to su naši fraktali koje imate priliku
često da vidite na našim radionicama, ali ovako uramljeni i lepi kao umetničke slike zaista na ponos svih nas koji radimo. U Plavoj školjci su tri doktora nauka, psiholog, defektolog, pravnik, dve profesorke i nas dve učiteljice. I pre svega emocijom i ljubavlju učimo ih da oni mogu, ne pričamo da ne mogu. Radimo na potencijalima svakoga, pa i roditelja, ne samo deteta. Tako da, roditelj se i razvija zapravo isto tako kroz taj je, rad. Jer znate, niko se nije spremao, niti mu je iko dao podršku u saznanju da je dete sa zdravstvenim problemima. Bilo oni stečeni po rođenju ili tokom odrastanja. Nekako se podrazumeva da mama sve treba da zna i da je defektolog i psiholog i logoped i fizioterapeut i medicinska sestra da previja dete posle operacije, da isključuje, uključuje šta je već na njoj bez njenog znanja. Ali u obavezi je da pomogne jer ona je pratilac deteta u bolnici. Niko nam ne posvećuje pažnju, niko nam ne kaže na trnovitom putu šta nas čeka, nego se mi roditelji između sebe informišemo i ljubavlju previjamo naše rane. You got me singing, even though the news is bad. You got me singing, the only song I ever had. You got me singing, ever since the river died. You got me thinking, of the places we could hide. You got me singing, even though the world is gone. You got me thinking, and I'd like to carry on. You got me singing, even though it all looks grim. You got me singing, a hallelujah. See you later.
I postoji zapravo i ta saradnja između različitih udruženja, je li tako? Tako je, postoji saradnja. Članovi Plave školjke su iz cijele Srbije. Odlaskom u manje mesta gde su naša deca po prirodi, gde žive sa svojom porodicom, mi dajemo značaj toj porodici i primer kako se treba boriti i ne odustati od svog deteta, ne odustati bez obzira na sve prepreke, komentare, čudne poglede, prepreke i u životu, odrastanju, u lečenju. Sve je to život i sve je to dato od Boga. Ali što je od Boga, menjati se ne može, a što je do čoveka, može se menjati. Znači, moramo verovati pre svega sebi da mi možemo da menjamo stvarnost. Moramo da verujemo da naša deca mogu mnogo više od onoga što na papiru piše. To odgovorno tvrdim kao samohrana majka troje dece i Marinina mama, moje najmlađe dete, koja je jedina na planeti sa dijagnozom koju ima, od otpisanog deteta po rođenju do vice šampionke sveta na 5 svetskih takmičenja, samo radom i verom u sebe, a nikako predajom. Mi imamo preko 2000 bolničkih dana, preko 200 otpusnih lista i nemamo pravo na rehabilitaciju jer njene dijagnoze nema u pravilniku, kao i druga deca što nemaju pravo kad napune 18 godina ili imaju pravo jednom u 3 godine. E tu stvarnost hoćemo da menjamo. E zato ćemo da imamo našu kuću Nade u Banji Koviljači u kojoj ćemo zaista imati osjećaj da smo u našoj kući, u kući dobrote, ljubavi i vere. I definitivno sa takvim stavom, takvim ubeđenjima i takvom energijom sigurna sam da ćete i uspeti u svemu tome. A da se vratim samo na ono pitanje kad sam rekla koliko je detetu i važno taj takmičarski duh da budi u sebi. Upravo sam i mislila na vašu Marinu za koju znam da je osvajala brojne nagrade na plesnim takmičenjima i upravo sa određenim sindromom. Koji je to sindrom? Moja Marina, radna dijagnoza je kraniofrontozalna displazija, scapula vate bil, morbus klipel, fajla jedno od dijagnozi. U svakom delu tela je neki problem, ne zato što je tako trebalo da bude, nego igrom lekara koji je, nažalost, učinio da moj porođaj traje 17 dana i noći i došlo je do tih svih problema. Ja sam imala samo jedan put. Put da se borim za Marininu bolje danas i sutra. Nikako da se obračunavam, razrešavam, ispravljam krive drine, zašto je to tako bilo. Nemam vremena ja za to. Nemaju roditelji vremena i to im poručujem. Ne gubite vreme, ne tražite pravdu, ne tražite krivca, opravdanje u drugima za sebe i svoje dete. Samo zagrlite i volite svoje dete i budite sigurni u sebe i doći će se do rešenja. Nekada taj problem ima rešenje, ali nekako je malo sakriveno. Pronađite neki manji pa ga rešite, pa će vam i onaj veliki naći rešenje i ostvarenje da se od prepreka dođe do pobede. Ljubav je plava školjka u kojoj stanuje nebo. Nebo je krov naše kuće, plavo, prozračno i vedro. Nebo je krov naše kuće, plavo, prozračno i vedro. Prozor u oblak gleda, riba kroz oblak leti. Biser se gnezdi u školjci i belom oblaku preti. Biser se gnezdi u školjci i belom oblaku preti. Ovo je moja kuća, postelja kristalna bela. Pazi šta radiš, ne leti dalje od sebevnog dela. Pazi šta radiš, ne leti dalje od sebevnog dela. Napi se nad njim lako dok nove dragulje pravi i ostani sa nama tako dok sve te skroz ne poplavi. I ostani sa nama tako dok sve te skroz ne poplavi. Stvar jedna i ista, svet biće plava školjka,
kada je dete malo, ono ni ne zna da je različito, ono je samo srećno, jer svako je dete, dete da ga volite i razumete kako Ršom kaže, a tako i treba da bude. Ali ako vas stalo neko podseća, a dete to čuje, nažalost, razvija nešto što ne bi trebalo, najstrašnije, a to je da dete polako razvija osjećaj krivice. Da je dete u sebi duboko sakrilo tu krivicu, jer da se ono nije rodilo, mama ne bi bila tužna, tata ne bi otišao, ne bi bili po bolnicama i ne bi on toliko patio ili ona. Ne smemo da dozvolimo da nas ubede da smo u problemu. Ako nas ne možete podržati, nemojte nam ni odmoći. Pustite nas, mi ćemo na našem putu da budemo srećni u svojoj koži. Mi smo sebe prihvatili, mi smo prihvatili našu decu i borimo se za njihovu budućnost. Ako je svet savršen, pa neka prihvati i našu nesavršenost. Mi smo u njoj srećni. I upravo to sam i Marinu htjela da pitam kao defektologa i nastavnika, profesora, kako se to kaže, u osnovnoj školi. Kako ide ta podrška, evo da kažem, ne samo detetu, već i roditeljima? Koliko smo shvatili da je zaista to nešto, jedno od presudnih stvari zapravo? Pa to je ključno u stvari u našem radu. Mi sa roditeljima se trudimo da imamo najiskreniji, najtopliji, jer oni nama daju to njihovo najosjetljivije biće, koje možda kad dođe kući neće umeti da kaže šta se u školi desilo i kako se desilo. Onda možete misliti kakav je to dar koji oni nama daju u ruke, da mi sa tim darom njihovim koji oni najviše vole, da mi sa njima radimo. I nama je potpuno jasno da je najvažnije napraviti tu taj most između roditelja i nas, pa onda se taj lanac poverenja u stvari širi i na dete, jer dete osjeća, ako i ne zna da kaže, ono osjeća i kako mu je u školi i kako mama vidi nas i kako mi vidimo mamu i kako to sve tu funkcioniše. Tako da stvarno je to veoma važno, ako ne i najvažnije, da se stvori poverenje između nas i roditelja, i nas i dece i roditelja i nas i sve u krug, ali bez toga stvarno teško da se može išta kvalitetno raditi. I to se zapravo i postiče i radi kroz razgovore, pretpostavljam i kroz neke možda i kreativne radionice. Jeste, mi imamo i radionice i sa roditeljima, mi imamo naravno psihologa koji je stalni član, mi smo svi školovani, u našoj školi rade defektolozi u neposrednim nastavi, znači apsolutno razumemo sa čime se nosimo. Imamo logopede, imamo edukatore psihomotorike i tako dalje. A naša odeljenja se sastoje od malog broja dece, do 6 dece imamo, tako da je uvek tu... Imate taj zapravo individualni pristup. Jeste, imamo individualni pristup i imamo na neki način, svako to odeljenje predstavlja jednu malu porodicu jer se mi poznajemo. Mi to dete i tog roditelja znamo, naša deca idu u razrednu nastavu od 1. do 8. razreda. Mi tog roditelja znamo kad dovede dete u 1. razredu i onda kada to dete završava školu, ono ima već 14-15 godina. Znači taj roditelj se promenio, to dete se promenilo i mi smo sve to, to se sve dešava ispred naših očiju. Tako da je to poseban jedan odnos koji se stvara i u tim grupama po odeljenjima sa tim raznim starešinom i sa tom grupom roditelja. I tu sad ima i životnih priča raznih i lepih, ali mi to sve prolazimo zajedno jer prosto tako mora da se radi, nema drugog. Znači, koliko je taj individualni pristup sada se propagira, mislim i treba, ka detetu, toliko je to bitno da uopšte se odnosi na celu porodicu i mi stvarno tako radimo. Kad je meni veli jedan dan, ja ga ne mogu potesiti sam. Pojela je zna da imam neko koja je dola, a sada je sam. Htjeli li bi pitali mi nešto? Pitali bi, skakali mi nešto. Ja i dola rasudeno sam. Svima, kad bi meni dali jedan dan, ja ga ne bih potesio sam. Bravo! Ovo je tuta. Bravo. A
šta bi ti nama nacrtao? Kuću. A, šta kuća ima? Je li ima krov? Da. Je li ima zidove? Da. Ne čujem te. Da. A je li ima prozore? Da! Koliko će tvoja kuća prozora da ima? Četiri. I kaži mi koje će boje tvoja kuća da bude? Evo. Koje to boje? Rozum. Glasno, ne čujemo te. Ovo! Bravo! Šta svako od nas kao pojedinac može da učini da svima nama bude bolje i da dakle pružimo šansu svoj deci da se iskažu na onaj pravi način? Nema tu velike mudrosti. Lepota je u različitosti, ali ako čovek voli sebe, voleće i druge. Samo volite sebe i pružite ljubav svojim bližnjima, ne osuđujte i ne tražite razloga da ne možete. Hajde sve ne da pretvorimo u da. Hajde da počinjemo dan sa pozitivnim vestima. Hajde da se setimo da kažemo dobar dan na ulici, da pomognemo nekoj bakici kod prelaska, da pomognemo da otvorimo vrata kada neko ulazi. Hajde da se radujemo tuđim uspesima. Hajde da ne budemo zavidni, sebični, sujetni. Hajde da radimo na sebi. Radom na sebi pomoći ćemo i drugima. A naučimo tim istim principima i našu decu, pa će život zaista da bude mnogo kvalitetniji. I ono što je važno, malo da se rasteretimo materijalne strane. Zagrljaj ništa ne košta. Lepa reč, osmeh. To nema cenu, to se pamti. Kao i aplauz koji dobijemo ovde u Dečijem kulturnom centru. Tako su te lepe, male stvari jako velike i one se pamte. Svaki se novac može potrošiti, ali ako podrška raste, ona će nam dati snagu i veru da mi to možemo. Kao što je naš slogan 2. decembra bio veruj ili verujemo, tako i kroz život svakoga dana je dan za svakoga, a ne samo 3. decembar kada je Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Svakog dana, u svakom pogledu, radite na sebi i vidjet ćete koliko je život lep. I kao što Marina svakog dana radi u svojoj školi sa decom, htjela bih samo, evo i za kraj, da vas pitam, s obzirom na to da imate dugogodišnje iskustvo u radu, šta ste vi naučili od dece tokom tog rada? To je stvarno puno, ali prvo i osnovno to je upravo ta razmena emocija, to malo jedno zrno koje je potrebno da dobijemo jedan osmeh, da dobijemo, mislim, to je stvarno nešto dragoceno. Naš posao inače je, mnogi kažu, težak. Nije on težak, on je, prosto treba mu se samo prepustiti i treba naravno biti kreativan i tražiti puteve do svakog pojedinačnog deteta, jer on nikad nije isti. Mi nemamo stroge, mi imamo nauku i pedagogiju specijalnu i tako dalje, ali čak ni ona pedagogija koja se sprovodi u redovnoj školi, odnosno sa decom koja nemaju nikakve smetnje u razvoju, nije toliko moćna da može da nam da recept za svako pojedinačno dete. A kamoli kod nas, gde je stvarno svako dete jedan drugi, prosto nema ga u udžbeniku, jel me razumete? Tako da je to ta kreativnost koja se razvija iz godine u godinu kod nas koji radimo sa decom, mene to recimo pokreće uvek, tražim nove puteve ka detetu koje se našlo ispred mene, ka problemu na koji smo naišli i tako dalje. Zapravo i vi se tako razvijate na taj način. Pa kako da ne. I u skladu sa sloganom Verujem, kao što je Nadica rekla, želela bih da vam poručim verujte u sebe, verujte u svoju decu i u bolje sutra. Do sledećeg susreta, svako dobro.